Kako je se igrao fudbal pod okupacijom? Kako si igrao? Da. Je bilo normalno to? Je normalno. Bilo nekih stega, straha? Ne. Jer ja od majke sam slušao priče, bile su nekakve trojke, bio je neki Bugar, kako se zvao taj, koji je tu, znam da su Bugari hapsili po Pirotu, tukli i tako dalje. Bio je Stojanov koji je bio... Stojanov, bravo. Stojanov koji je bio životinja jedna, na kraju kada... Moja majka o njemu me pričala dosta i njena asocijacija koji mnoge majke bilo je, ne znam zašto, kad osjeti miris pomaranđa, ona se setila Stojanova i Bugarske, znam da su i njena braća bila tučana, hapšana i tako dalje. Kako je to vreme bilo i koliko je tu bilo prostora za fudbal? Jesu oni dirali fudbalere ili? Mislim da ne. Jedino što su najverovatnije, ja ne znam to, ali najverovatnije da su u upravama tih klubova imali svoje ljude. Tako. Međutim, taj fudbal, pošto tu nije bila neka liga kao što je sada, te ne znam, srpska liga te i tako dalje, nego su se tu igrale utakmice dogovorom, jednostavno. I tu su dolazili... Leskovac, Niš, čitao sam to, posle napravila neka zona turska. Jeste. Međutim, do ulaska Nemaca ovde, odnosno do ulaska Bugara u Pirot, tu su se igrale neke utakmice sa niškim fudbalerima, sa leskovačkim fudbalerima. Dobro, tu ima zapisa, verovatno. Da, znam. Međutim, da su gostovali jednom u Skoplju, pa da je tamo jedan naš doživeo tragediju. Da, doživeo tragediju, pa su posle onda zabranili đacima. Tako je da se igra fudbal, da. Da se igra fudbal i tako da. Dobro. Međutim, za vreme okupacije tu su gostovali bugarski timovi. Bio neki FK 13, pa ne znam, Sport, pa je bio Sportist, pa Sporting, ne znam kako se zvali ti, pa je bio iz Makedonije, dolazio FK Makedonija, sećam se da je bio golman neki Dilev, ja se sećam još uvijek tog Dileva, bio je tako omanji, malo trupeljas, ali je bio dobar golman, nemo me. To je budući Vardar. Koliko ste godina tada imali? Sad pa ja sam imao 7 godina kad su došli Bugari. I sa 7,5 godina tu je prekinuto moje školovanje u prvom razredu. Išli smo do, ne znam to kog aprila, 5. 6. april, kada je počelo bombardovanje, kada su došli Bugari. I taj razred mi je priznat, bez obzira što on nije završen do kraja, priznat je prvi razred. Drugi razred sam pod Bugarima učio, ali on je počeo sa zakašnjenjem negde čak februara meseca. Bez obzira što su Bugari tu došli, valjda septembra, ne znam kad su došli, tako. Drugi razred sam ja počeo tek februara meseca i tu je bilo okrnjen taj drugi razred, ali nije to stavilo neke posljedice, pošto je to bio na bugarskom jeziku. Treći i četvrti razred sam opet imao kompletan taj treći i četvrti razred. E sad, za mene je ono što sam nasledio toga, to je bilo da smo mi imali tu računicu, matematiku i smetku i ne znam kako se to zvalo, a ja sam bio zainteresovan za to, a ne za bugarsku istoriju. Međutim, jednu stvar da ću ti kažem. Ta moja učiteljica, Vasilka Ninova, je o bugarskim, pošto sam ja pod Bugarima učio taj treći, četvrti razred i polovinu drugog razreda, o tim carevima, te car Semion, te ihtim... Boris. Boris je kasnije, pa je bio ihtiman nekakav, pa je bio, ne znam koji su sve bili, ja bih ga znao. Ona je sa takvim oduševljenjem pričala o tim carevima, da bome, a moji profesori istorije nisu umeli da o, recimo, i o Nemanji, i o Nemanjičkoj lozi, o Brenovići. Da li nisu smeli ili? Pa nisu smeli, jer kad smo mi prvi put... Znači, vi malo ste znali o našima. Pa malo sam znao, ja nisam znao ništa o Svetom Savi, bre, da ti kažem. I kad smo jednog dana, ja sam bio na mestu direktora i teo sam da jednostavno oživimo tu proslavu, svetosavsku proslavu, ja sam morao neki uvod da dam, pa sam okretao leksikon, odnosno enciklopediju i tako dalje, da nađem nešto o Svetom Savi. I nađem jedan pasus. Rasko Nemanjić bio sin i tako dalje, jedan od sinova Nemanje i tako dalje. Nešto da...
A Bugari su umeli jedan čitav roman da napišu o caru Simeonu. I danas oni svoju istoriju čuvaju.